Čekaj, hoćeš sada da pričaš onu priču iz Kazahstana i klopi, o klopi ili kasnije? Pa mislim... Mislim, dotakli smo se te teme, da, tako da je sada, možda lep mislim, nastavak. Da, mogu i sada, bilo je, lepo smo sve krenuli, stigli smo prvu noć i stigli smo kasno i naravno nema nigde hrane, nema ništa i mi kao da se prošetamo da nađemo nešto. I naravno mi u prvi kamion, onaj s hranom na sred ulice, u sred Kazahstana i sve je bilo super, ono, hrana odlična, ono, fenomenalno sve i sutradan treba da krenem da treniram i sve i gotovo, narednih mesec dana nisam izlazio nigde. A šta ste uzeli, neke burgire, neko meso? Šta? Ne, neki kao kebab na tu foru, ali nije to. Joj, šta li ste vi pili majko mil? Tako da nešto je bilo čudno, ali je bomba bio ukus. Ukus je bio fenomenal. Posle su bile bombe razne. Posle nije bilo lako, ali vredale. Vredale. Mesec dana treniranja, nema veze. Nema veze, imam vremena, još sam mlad. Ovej, Miša, tako nišan i ovu picu. Znači, prvo ako miriso kad sam donosio, vidio sam, tako da pustiti gluten free, sad ću mi da napadnemo. Čekaj, koliko se ja shvatio, nije to mnogo različito od ishrane na akademiji? E, tamo nikad nije bilo pizza. Stvarno? Nikad. Zašto ne volim? Pa, ja i ne znam da prave. Pa ne znam prave, to se. Ne znam da prave, tako da... Ovi naši znaju da prave, sad ćemo mi da je napadnemo najstrašnije, ali dok je ne napadnemo, naravno, svako ko nam sedne u tu vruću stolicu mora da ispriča neku anegdotu, ti si već ispričao tu kazahstansku, ali mora da ih je bilo još mnogo, pa daj neku. Pa bilo je jedna što pričam, ja mislim svakom da sam ispričao, tako da mislim da je dosta ljudi zna ovo, ali išao sam na prvi Futures u januaru, nije prvi koji sam igrao, nego prvi u toj godini. Išli smo na Futures tamo na Floridi i iznajmili kuću, sve pošto nas bilo dosta i došli mi tamo i na glavna vrata kada ono nema nikoga. I mi ono čekamo, stajali smo sat vremena, zovemo, niku ništa se ne javlja. I tek posle jedno sat i po dolazi čovek i kao, vi ste iza tamo, iza. I mi idemo iza i ulazimo u garažu. I u garaži onako stoje 4 kreveta, jedan onako, kao ono u vojsci, ono, ovako, ta i tu dva, i peti ona ležaljka, ona, što se zakači za zidove. I tako smo svi bili tu u toj garaži dve nedelje. Dve nedelje smo bili tu, jer smo ono, rezervisao si, platio si sve i sad si došao, očekuješ kuću, ono, garaža. I osvojio sam na kraju. Opa, znači... Tako da ispalo fenomenalno. Znači ništa luksuz, ništa, samo... Samo ono najgore. Bootcamp. Hotel sa 1000 zvezda, znaš, u parku, ono, 1000 zvezda govori za tebe, otprilike, samo je to još nedostajalo. Super, ali imaš nešto? Pa ima jednom kad smo putovali na VTT, kad smo igrali finale, pobedili smo u polufinalu, idemo u finale sada i zakasnio nam let i uzimamo hotel na 2 sata samo. I ovo je bilo u 3 ujutru, neko opet na vrata kuca. I stoji neki čovek i kao, sad sam pomogao vašem treneru i on je rekao da dođem kod vas, da vi ćete kao da mi date kao neke pare za to što sam pomogao. I mi se naravno, ja sam bio s tim koji je Marcelo Demoliner se zove, Brazilac, igra dublove. I s njim sam bio u sobi. I nas dvojica naravno ono nešto mu damo samo da ode, da se sklonim. I sutradan prijavljujemo treneru i on kaže kako je njemu, da je on spavao i kad se probudio da mu je taj čovjek stajao pored kreveta. Joj. Tako da, izvali su nas posle prošlo neko vreme, možda 2-3 nedelje, da su ga uhvatili, da je provalio tu neku kancelariju i da je odatle uzeo ključ i da je onda iznao par televizora i tako neke stvari da je... izne iz hotela. Čekaj, horor priča, ja rekao na to. Ozbiljno spuki je. Pa mislim, to je ono, tu ono od najluđih stvari što se ikad desilo. Zamisli, provodiš da neko stoji pored kreveta. U nekom hotelu, u 3 ujutru,
Naš, baš da, nije, je, baš nije bilo prijetno, ali sa sreće njemu se desilo. Da. ti znaš, da, ti znaš ovaj, Koleta, našeg kolegu i mog kuma s kojim putujemo stalno i snimatelj, ovaj, i jednom se desilo, ne znam zašto, smo morali da spavamo zajedno, što nikako ne možemo kad je on u pitanju, pošto on s njim u sobi. To je, ljudi, to je neopisivo nešto, on toliko hriče decibeli da hrkanja, to je opada strašno. Malter i ja u 3 sata ujutru bukvalno izlazim iz sobe, uzimam pare koje imam i hoću da platim neki hotel da me puste sama da ospam to 2 sata, tako što si rekao, i kucam tamo na ona vrata, niko neće da me pusti u 3 ujutru da dođem, imam mašin s onim funtama, rekao, ljudi, samo 2-3 sata ne vredi, vrlo su mislili da sam otprilike neki frik ko ove što je vama tražio pare. Svašta se dešava.